Kada biste ugledali ovaj aparat, šta bi prvo pomislili? Da li je ovo neki ventilator, zvučnik, klima, grejalica? Ni meni nije bilo baš najjasnije kada sam ga prvi put pogledao, ali ubrzo sam shvatio da je u pitanju ventilator. Po čemu to možemo zaključiti? Znači, jasno se vidi nazad na nalepnici da je svega snage 40 W. To nam ujedno govori da je mali potrošač, a mali potrošač svakako ne može biti grejalica. Tako da, drugari moji, danas posle dužeg vremena ponovo imamo jedan aparat na popravci, a to je ventilator sa 3 brzine. I također imamo jedan taster pored, pomoću kojeg se isti ovaj može rotirati pod nekim određenim uglom, verovatno 180 stepeni ili možda manje. Što se tiče generalno ovog aparata, znači u pitanju je neka nepoznata firma, bar meni lično, Budget. Dakle, šta se dešava kada se ventilator uključi na napon 220 V, turbina se uopšte ne uključuje, već se samo sinhroni motor, ukoliko se on nalazi unutra, okreće levo-desno, a brzine nam ne funkcionišu. Ono po čemu mi je ovaj aparat, odnosno ventilator, zanimljiv jeste da u sebi nema grejač, već samo ventilator. Tako da, eto, u današnjem klipu ćemo ga otvoriti, pretpostavljam da se unutra nalaze dva motora i da se nalaze ti prekidači, neki provodnici i ništa drugo. Međutim, problem treba tražiti ili na prekidačima, ili na motoru, ili možda eventualno na nekim provodnicima. Možda postoji još nešto unutra, jer kao što sam rekao, nikada nisam ništa slično popravljao, niti video. Ukoliko je recimo problem do motora, pretpostavljam da unutra asinkroni motor, koliko vidim odavde, znamo da su poprilično tanki, tako da tu nema šta da se popravi ukoliko je došlo do prekida. A naravno, po meni lično ovo uopšte nije isplativo viklovati, tako da će vjerovatno ići u smeć ukoliko je recimo problem do elektromotora. Tako da, bacujemo se prvo na otvaranje. A između ostalog, želim da vam skrenem pažnju na jedan website, scdkey.com. Da, njega sam već više puta do sad promovisao, registrujte se brzo, lako i jednostavno, na ovom sajtu inače možete preuzeti igrice, operativne sisteme i raznorazne programe po veoma povoljnim cenama. Sve što treba da uradite je da se registrujete, da kliknete na određenu igricu, operativni sistem ili program koji vam treba, iskoristite promotivni kod koji je VE8, imaćete mali popust. Koji nije nešto, ali svaki popust dobro dođe. Dakle, Windows umjesto $16, platit ćete konkretno $13. Platite PayPalom, Mastercardicom, Visa karticom. Odmah pri kupovini na vašem nalogu pojavit će se ključ za igricu, operativni sistem ili program i jednostavno sakupljajte poene i očekivat će vas još raznorazni pokloni. Jedan jako zanimljiv detalj koji želim da prokomentarišem, a to je ova folija, to jest zaštitna nalepnica, kako god koja, nije skinuta uopšte sa aparata. Položio sam aparat i naravno šta prvo tražimo jeste šrafove. Konkretno ja vidim trenutno dva šrafa pozadi i to nisu standardni šrafovi, već klasični rep šrafovi. Nemam trenutno odvijač kojim ću to da odvijem, ali može to i klasičnim da se odvrne uz malo veštine. Bio sam ubeđen da će moći sa običnim odvijačem da se odvije, međutim, ne može. Ali ovaj lastin rep, vrh možete jako lako napraviti brusilicom. Znači, samo malčice zasečete jedan prosnati vrh odvijača i to je to. Sada mi je situacija nešto malo pristupačnija, znači vidim asinkroni motor sa turbinom, koji se ono veoma lagano okreće, znači nije blokirao, što zna da bude neki slučaj i da zato neće da radi. Također vidimo jedan snop provodnika, konkretno vidimo i petožilni provodnik koji ide gore na prekidače. Vidimo jedan kondenzator od 1,2 mikrofarada. Postoji mogućnost da je on možda problematičan jer bez njega motor neće krenuti. I u samo postavlje vidimo jedan sinhroni motor koji ste vidjeli na samom početku da funkcioniše. Čisto sumnjam da je problem u dovodnom kablu, jer jedan od motora radi, ali svakako ću krenuti nekim svojim redosledom, znači ispitati sve dovodne kablove kako bi ja kasnije mogao da dođem do kvara, tako da ću pre svega postolja da odvrnem kako bi testirao vezu između samog postolja i ventilatora, odnosno turbine. Ovdje već možemo vidjeti da se jedan provodnik iskinuo napolj, to baš provodnik od kondenzatora. Ne vjerujem da je to problem, ali skinut ću ovu vezicu kako bi bolje sve to mogu da pregledam.
Pošto ovde za sada nismo ništa zaključili, prespojio sam ovaj provodnik, naravno ništa se ne dešava, uključio sam ponovo na napon 220 V, tako da dolazimo do prekidača, dakle potrebno je ovo kućište rasklopiti, izvaditi turbinu iz mesta kako bi jel došli do kontakata. Za ovo nam treba također krstasti odbijač. Situacija se ovde veoma lako može proveriti, znači imamo ukupno 5 provodnika. Navodno prekidači su ok, provodnici su ok, dolazimo do ključne stvari, a to je elektromotor. Stavit ćemo recimo na 2000 ohma i ispitat ćemo neke od ovih glavnih provodnika. Znači nulti provodnik motora je ovaj crni, dok su, ajde da kažemo, fazni provodnici crveni, plavi i beli. Znači, između jednog kontakta nemamo nikakav otpor. Stavit ćemo recimo na 200.000 ohma. Tako da postoji velika mogućnost da je neki zaštitni osigurač pregore unutar motora koji se postavlja na nulti provodnik ili je ceo elektromotor pregoreo. Dobra stvar kod ovog elektromotora što se može rasklopiti, dakle nije punktovan, nije izliven, već je sve na šrafove. Tako da ću ga sada skinuti kako bi jel mogao da mu priđem. Kako bi što bolje mogao da priđem kompletnoj situaciji, ja ću ovaj elektromotor da raskačim, tačnije skinut ću ove izolacione kapice. Naravno, pre toga poželjno je uslikati kako biste kasnije sve znali da vratite na mesto ukoliko se problem reši. Kondenzator je također ok, oko jednog mikrofarada, s tim da imamo toleranciju 5%, tako da smatram da je on ispravan. Dakle, pre otvaranja motora savjetujem da obeležite dve strane sa markerom. Mada ovde svakako ne možete pogrešiti, jer vam šrafovi diktiraju kako da ga sklopite. Evo, ja sam ceo elektromotor rasklopio, znači imam ukupno 6 provodnika, od kojih su 2 provodnika za kondenzator, jedan nulti provodnik i 3 fazna provodnika za 3 različite brzine, da se tako izrazim. Znači, prekid je definitivno na nuli, pošto kada ispitujem sve ove provodnike, ne postoji nigde otpor, dok kada proverim ostale provodnike, recimo za kondenzator, znači jasno možemo videti na instrumentu neku otpornost. Jasno možemo videti da je bakarni namotaj tanak kao sav od kose i uopšte ne bi čulo da je došlo do prekida između ovog crnog provodnika i namotaja, odnosno tanke bakarne žice. Šta ja mogu da uradim? Da razvežem ovaj snop ovde koji je inače i lakiran i vrlo lako u toku razvezivanja mogu otkinuti tanku nit. U ovom slučaju male su šanse da će ovo da proradi, ali pokušat ćemo. Na samom početku kada sam otvorio ovaj elektromotor, zaboravio sam da napomenem da postoji mogućnost da se nalazi zaštitni, odnosno toplotni osigurač koji se nalazi ovde, evo može se jasno videti, i da sam 99% siguran da je on problematičan. E sada, samo je pitanje kako doći do njega, a pritom ne oštetiti namotaje. Najveći problem kod svega ovoga jeste što je ovo lakirano i drugi problem, pretpostavljam da se motor vremenom greje i da je taj lak vremenom očvrsnuo još jače. Uspeo sam sve ove provodnike da odvojim sa namotaja. Šta možemo jasno vidjeti jeste da je na ovom delu ovde lak oštećen,
tačnije da je skinut, što nam ujedno govori da može doći vama lako do kratkog spoja namotaja i samim tim do pregorevanja motora, tako da čisto sumnjam da će ovaj motor uopšte proraditi. Pretpostavljam da je došlo do pregrevanja i da je zato reagovao ovaj toplotni osigurač koji reaguje na 130 stepeni. Nisam ga još uvek proverio, ali ono 99% siguran da je on problematičan. Identični nemam, tako da ću njega eliminisati, pokušati da vratim sve na svoje mesto. Postoji mogućnost da će ovaj deo prelakirati kako ne bi došao do kratkog spoja, iako to neće puno vrediti. Da, definitivno je on neispravan. Pošto su ovi provodnici mačice i oštećeni, verovatno zbog pregrevanja, tako da ću iskoristiti drugi kraj, pošto drugi kraj je zdrav. Međutim, pošto više nema ovaj toplotni osigurač, njega ću eliminisati, nema potrebe za drugim provodnikom koji vodi na kondenzator, njega ću prispojiti direktno s polja, ako me razumete. Koristit ću bezbojni lak. Poručljivo je uzeti malu četkicu, ja do duše nisam našao manju. I sada sve ove provodnike potrebno je vratiti pažljivo na mesto. Sve vraćam na svoje mesto, tako da ću još jednom sve ovo prelakirati i ostaviti da se lako osuši. Pre nego što vratim sve natrag u kućište, želim da napravim jedan mali test. Dakle, jedan dovodni kabel sam priključio na ovaj elektromotor, znači povezao sam i kondenzator i povezao sam prvu brzinu, znači prva brzina bi trebala da je plava, dok su druga i treća crvena i bela, njih ću ostaviti sa strane. I sada ću ovo da uključim na napon, čisto da vidimo da li se dešava nešto sa motorom. Sudeći po ovome, možemo zaključiti da je prva brzina ok, nema proboja nigde, znači proveravao sam glinaricom. E sad vidjet ćemo kako će se kasnije pokasati druga i treća, znači sad već uzeti sve da sklopim, pa ćemo onda testirati dalje. I sada preostaje još svi ovi provodnici da se spoje ovde natrag na mesto. Naravno, treba da imamo obzir da smo jedan provodnik izbacili, tako da faktički glavna nula, nula ka motoru i kondenzator povezujemo u jedan snop. Svi provodnici su spojeni natrag na mesto, s tim da su dve ove kapice bile oštećene, tako da sam umjesto njih stavio termoskupljujući bužir. Sada ćemo ponovo napraviti jedan mali test pre nego što sve sklopim, pošto je sve povezano, čisto da vidimo da li je sve ok. Malo sam VDO podmazao ovu čavaru, tako da sada više nema češanja. Testirao sam i brzine. Kao da druga brzina ne radi ono kako bi trebalo, nema nešto puno razlike između prve i druge. Treću još nisam upalio, to ću za kraj. Tako da sve vraćamo sada na svoje mesto i da vidimo konačno šta smo dobili. Eto, drugari moji, stigli smo do kraja, pa hajde da napravim jedan mali test. Nekako za moje uši malo je bučan,
ali u principu rešili smo problem, radi. I sada se postavlja ono pitanje da li je ovako nešto isplativo popravljati. Po meni lično nikako. Videli ste i sami koliko je mali bio problem i gde je bio problem i šta je bio problem. Neko će reći nisi trebao bez toga, da, tačno, on jeste služi kao zaštita da eventualno ne pregori motor ili da ne istopi nešto. Ovakav identični toplotni osigurač nisam vidio, niti sam ikada ubacivao. Tako da u principu, eto, oživeli smo ovaj ventilator. Po meni ovako nešto da uzmete da popravite, treba da imate baš dosta strpljenja, dosta volje, živaca, vremena, jel? Pošto videli ste sami koliko je osjetljiv taj asinkroni električni motor. I vi napišite naravno u komentarima šta mislite o ovakvoj popravci, da li ste vi nekad popravili nešto slično, gde se nalazi ovakav zaštitni osigurač. Naravno, nalepnici ide obavezno, to nisam 100 godina već rekao. I testirat ću jedan dan čisto da vidim kako će se ponašati ovaj ventilator i tek onda ću ga vratiti vlasniku. I mi se vidimo u nekim od narednih klipova, popravki, vlogova, šta god. Veliki pozdrav i sve najbolje.